Mnogo je faktora koji utiče na razvoj onkološke bolesti, samo 10% je genetika, na šta mi ne možemo da utičemo. 90% su faktori sredine i način života, gde oko 30% otpada na način ishrane. Tu je i fizička aktivnost, odnosno neaktivnost. Sada nemamo mesta za parking u Vranju, koliko automobila ima. Svaka kuća ima po 2 automobila. To faktički znači zagađivanje vazduha, ali i smanjena fizička aktivnost.